Kao što je najavljeno prošlog petka, pokret Odbranimo reke Stare planine sutra organizuje protestni skup u Pirotu protiv rudarenja litijuma i bora na teritoriji Srbije. Aleksandar Panić, aktivista ovog pokreta, ističe da skup nema politički karakter. Pozivam sve građane Pirota kojima je ta tema interesantna i koji žele da se i informišu, a i da saznaju šta je to opasno i zbog čega ekološke organizacije listom pristaju na nepotpisivanje zakona o rudarstvu koji reguliše bor i litijum. Neka dođu, biće dosta tih naučno-tehnoloških elemenata, biće i nekih dramskih elemenata, socijalnih pogotovo. Eto, objasnit ćemo šta to Srbija neće i šta je problem u ovoj gorućoj temi leta. Nikako neće biti politički obojen skup, nećemo dozvoliti ni poziciji ni opoziciji da skuplja neke poene, da li su jeftini ili skupi, nas se to ne tiče. Biće kritike vlasti u smislu podrške ovakvim projektima, ali toliko da neko iskoristi i zloupotrebi takvu jednu manifestaciju, to nećemo dozvoliti. Panić objašnjava razloge za organizaciju ovog protesta. Zbog čega nas, reći će neko ko nema tu neku socijalnu empatiju, pa kaže pa to je 500 km od Pirota. Pa jeste 500 km od Pirota, ali to otvara jednu veoma opasnu mogućnost da se kada jedan projekat pođe, znamo kako to dalje institucionalno funkcioniše, ti projekti počnu da dešavaju svuda po Srbiji, svuda po Balkanu i nigde ni u svetu ne treba da se tako nešto desi, znajući kakve su oni problemi imali u Australiji, u Papui Novoj Gvineji i koliko je ta firma ozloglašena po pitanju nepoštovanja i ljudskih prava i ekoloških normi. Panić nije otkrio imena govornika za sutrašnji protest, ali ističe da će to biti stručni ljudi. Protestne šetnje neće biti. U tom momentu u Pirotu se održavaju i drugi skupovi, između ostalog i humanitarni skupovi. Mi ćemo i naš skup iskoristiti da te neke humanitarne note pošaljemo pred većim brojem ljudi. Neće trajati suviše, neće biti protestni šetnje, ne želimo da zamaramo niti organe reda, niti svoje sugrađane koji imaju i druge potrebe i druge misli, ne samo ekološke i, da kažem, revolucionarne. Bavit ćemo se time tamo na mestu gde je dozvoljeno i u obimu i načinu kako je to prihvatljivo za jedan civilizovan grad. Pozivam apsolutno sve građane, bez obzira kojoj verskoj, nacionalnoj ili političkoj opciji pripadaju, jer ovo nema veze sa time, niko ne želi ničiji tron i fotelju, samo želimo da upoznamo ljude sa opasnostima koje se nadvijaju nad Srbijom, a delom i nad opasnostima koje su se nadvijale nad Pirotom, više nisu preteće, ali ćemo ih pomenuti, jer moraju da se pomenu. Protest u Pirotu protiv rudarenja litijuma i bora na teritoriji Srbije u organizaciji pokreta Odbranimo reke Stare planine počinje sutra u 19 sati na trgu Pirotskih oslobodilaca.